Razaranja koje su u Superoluji i Sandy pretrpeli New York i deo istočne obale Sjedinjenih država ponovo su podstakle debate o globalnom zagrevanju. Mnogi eksperti veruju da je najvažniji uzrok te pojave sagorevanje fosilnih goriva. Novinar Glas Amerike Brian Padden razgovarao je sa pristalicama i protivnicima tog mišljenja. Uragan Sandy prekinuo je dovod struje za 8 miliona domaćinstava, zatvorio 70% rafinerija nafte na istočnoj obali i počinio štetu koja će premašiti onu od 15 milijardi dolara koju je prošle godine počinio uragan Irene. Guverner države New York Andrew Cuomo rekao je da država mora da se prilagodi realnosti učestalih vremenskih nepogoda. Carol Werner iz Instituta za proučavanje okoline i energije kaže da klimatolozi odavno predviđaju da će globalno zagrevanje i porast nivoa mora doneti snažnije oluje, suše i šumske požare. Naučnici nas već decenijama upozoravaju, a nažalost sve se to događa mnogo ranije nego što su predviđali 80. godina. Ali skeptici nisu ubeđeni da globalno zagrevanje uzrokuje snažnije oluje. Patrick Michaels iz Instituta Cato kaže da New York jednostavno nije imao sreće. Kriv je mesec. Oluja je naišla na dan punog meseca kada je plima za par stopa viša, pa je zato bila rekordna. Da je naišla u drugom periodu lunarnog kalendara, to se ne bi desilo. I pristalice i protivnici slažu se da bi niska priobalna područja trebalo zaštititi od povišenja mora. Ali nema sloge oko uvođenja obaveze smanjenja oslobađanja ugljen dioksida. Patrick Michaels kaže da će se privatni sektor vremenom sam prilagoditi kako inovacije budu smanjivale cenu proizvodnje čiste energije. Najbolja politika je ne mešati se mnogo u to, jer će se u ovom veku tehnologija znatno promeniti. Setite se kakva je bila pre jednog veka. Nije se znalo za nuklearnu energiju ili za ovu kuticu u mom džepu, preko koje imam pristup informacijama iz celog sveta. Ali Carol Werner kaže da bi vlada trebalo da predvodi u rešavanju tog problema. Da, privatni sektor je kritičan za investicije, ali i taj sektor i sve moguće grane industrije se slažu da bi vlada trebalo da igra rukovodeću ulogu. Potrebna nam je čvrsta politika. To je od kritične važnosti jer bi nam omogućilo da krenemo napred. Carol Werner dodaje kako je uragan Sandy pokazao da cena za sedenje skrštenih ruku neprestano raste.